Pozdrav ljudi, dobrodošli na Pitchwise kanal. Sa nama je danas Vasilij iz Čikaga, dečko koji je dosta uzburkao našu javnost, odnosno neku užu javnost sa njegovim izjavama, sa njegovim saznanjima, sa njegovog posla koje je mogao da pre nekoliko još godina usvoji i da shvati šta se dešava, pa pozdrav Vasilij i hvala ti puno što si odlučio da obavimo razgovor. Pa pozdrav tebi, evo to je baš interesantno ime tvojeg kanala Pitchwise. Kako si došao na ideju da napraviš takvo ime za taj kanal? To je stara ideja, ako mi veruješ, što smo ja i drugar hteli da pravimo biznis neki sa zdravom hranom. I da se zove Pitchwise kao? Da, ali vidiš kako piše baš je originalno ime. Pitch na engleskom, a Weiss je na nemačkom i onda samo Srbin može da razume šta to zapravo znači. Pitchwise, da. Bravo. Eto šta ti je srpska inteligencija, evo jedan inteligentan momak. Ali dobro, hvala ti. To nam je od uvek bilo nekako zanimljivo, ta imena, ja i taj drugar, pošto smo voleli kao malo rime, ovo ono, pa i tako. Ja sam hteo sa tobom da pričam prvenstveno o tome što i mene zabunjuje već. Ja se nekoliko godina bavim tim istraživanjem i religija i veda, meditacija, ovo ono. I sada mene zanima da mi ti kažeš šta ti misliš da je tu ispravno, a šta ne, obzirom da su tri naroda na svetu dobile tri velike religije, islam, budizam i hrišćanstvo, i sada kao da igramo na pijaci onaj čovek što ima one tri čašice i ispod kliker, pa onda on vrti, pa mi gledamo koja je prava, razumeš? A to se kaže šibicar, to ti si još šibicar, da. Šibicar, da, to sa šibicama, kao to je sve prevara bila. To sa šibicama. Volao bih to da mi kažeš i možda da mi uporediš s ovim starim religijama, odnosno sa vedama, pošto je sve to mnogo božanstvo i sada ja kapiram da se nisu sastala četiri neka boga i kao ja napravimo ljude i ovo i ono, jer je i njih neko napravio, jel te? I zato mi isto zanima Isus Hrist. Zašto nas Biblija tera da verujemo u Isusa, pored zakona koje nam daje da nemamo idolopoklonstvo? Mene to zanima. Ja sam trenutno na tom nekom stadijumu da sam sebe pitam šta je tu ispravno kada baš je igranka, znaš i sam mislim. Evo sad ću ja da ti kažem. Evo sad koje je moje lično mišljenje, sad ovu temu što si ti sad pitao, to je toliko ozbiljna tema, razumeš? Sad, evo mi danas govorimo na Veliki petak baš. Je li tako, brate? Tako je, ne jedemo ništa. Znači mi govorimo na jedan veliki praznik u Isusu Hristu. U Isusu Hristu treba da se, da li znaš kad su apostoli pisali o njemu pisma, svaki put kada su napisali njegovo ime, oni su se potapali u hladnu vodu. Znam. Eto koliko su oni poštovali Isusa Hrista. A sad sam ja hteo da kažem, sve ovo neko vreme koje smo mi sad došli do ovde, da imamo to da neko sad postavlja pitanje da li je Isus Hristos bio validan ili ne, mogu samo jedno da ti kažem. Ako čovek čita evanđelje, on bi po tom evanđelju razumeo koja je poruka Isusa Hrista. Znači, ljudi koji pričaju protiv Isusa Hrista nisu čitali evanđelje. Znači, oni samo nagađaju. Želim da kažem da je nama Isus Hristos po svom evanđelju, po svom životu objasnio kako treba da se živi. Znači, on je išao po svetu i pomagao ljudima, a ništa nije tražio za uzvrat. Znači, on nije sebi sabirao blaga na zemlji. Razumeš? Što je veličina, treba da bude, znaš li ti koliko je on tad u to vreme bio poznat. Razumeš? Znači, on je mogao da traži da je on bio loš čovek. On je mogao da traži nekakvu korist od toga što je pomagao ljudima, obrazovao ljude kako treba da se živi, jer kad je Isus Hristos došao, znaš li šta je on uradio? On je oterao menjače iz crkve. Tad u to vreme su isto bili neki što su prodavali sveće. Tačno. Dobro, sveće sad je nešto drugo, ali hoću da kažem, nisu se oni obogatili na prodavanju sveća. Nego su uzeli religiju
kao veru, da kontrolišu veru ljudi, pa će onda oni da kažu šta ljudi treba da veruju, neke veće stvari. Nisu se oni obogatili na sveće, razumeš, nego na nekim drugim stvarima. Zato sam rekao, kad je Isus Hristos došao u sinagogu, on je oterao menjače. Sad u to vreme ti fariseji, oni su bili poglavari tih nekih crkava, nekih sinagoga, znači oni su verovali da oni Mojsejevu veru najbolje promovišu. Ali u to vreme su oni vršili bukvalno, znači oni su bili menjači u sinagogi. Znači on je samo došao da prokaže da oni koji pričaju o religiji nisu relevantni. Zato što ako se vidi kako Isus Hristos živeo, on sebi blaga na zemlji nije sakupljao. I to je njegova poruka bila. Nemojte da sakupljate blago na ovoj zemlji. Znači, on je nama pokazao kako čovjek treba da živi. Ako ništa drugo, ljudi koji ne veruju u Isusa Hrista, neka bar daju poštovanje čoveku koji je tako živeo na takav način. On je čovjek Bog. Dobro, to si u pravu, treba svi da budemo skromni, a tera nas, mislim, javnost nas tera da budemo veoma sebični, da što više grabimo i da svako misli o svojoj guzici, gde ja mislim da čovek se okrene drugima, on nikad ne bi morao da misli o sebi, jer bi drugi mislili o njemu. Da, to je interesantna filozofija sad, zato što evo mi se opet u nekom trenutku nalazimo u tom nekom vremenu gde mi imamo da su naši, recimo, mi imamo na očigled te stvari, gde naši verodostojnici ponašaju ne kao Isus Hristos, nego oni kao što sabiraju blaga na zemlji. Znači, oni promovišu Isusa Hrista, a ne žive kao Isus Hristos. Se radi. Znači, to je problem. I sad imamo problem društva gde društvo gleda neke sveštenike koji su, razumeš, ponašaju se malo drugačije, čini mi se da ne poklanjaju pažnju više toliko Hristovim rečima i Hristovoj molitvi, nego više poklanjaju pažnju ovom dnevnom problemu. Znači, oni danas žive u ovom sistemu. Znači, oni su prihvatili ovaj sistem monetarni. Ti kad odeš razumeš, znači, Hristos je izbacio menjače. Znači, on je, kad su ga pitali da li treba da se plate takse, on je rekao čiji je lik na tom novčiću. Razumeš šta su bili novčići, kao zlatnici. Da. Srebrnjaci, nije ni važno šta je bilo, ali nečiji lik je bio na tome. I oni su rekli, pa to je lik tog i tog. On je rekao, pa tome i dajte to materijalno što je njegovo, a Bogu dajte Božije. Znači, mi živimo u ovom sistemu koji je nekakav monetaran. Znači, imamo neki novac u koji su ljudi poverovali. Na osnovu čega svet ovaj funkcioniše. Znači, svi smo mi prihvatili da sada dinarom može da se plati svuda. Ali pitanje je ko štampa taj dinar, ko manipuliše sve to. Znači, o tome se radi, da oni koji su nas naterali da se mi poklonimo njihovim pravilima, danas oni nama pričaju protiv Isusa Hrista. Zar to nije poslednje vreme? I uvode nam New Age na zadnja vrata. Znači, ta priča, a što se tiče različitih religija, pa znaš šta, druže, čini mi se da sve te knjige pišu o nekakvom vremenu. Znači, svi možemo da se složimo da su sve te knjige pisale o nekakvom vremenu koji treba da dođe. Znači, nama Apokalipsa piše o nekom novom vremenu koji treba da dolazi Isus Hristos. Ponovo dolaženje Isusa Hrista. Jevreji, oni misle da Isus Hristos, odnosno taj novi njihov Mesija tek treba da dođe. Znači, sve te i taj Kuran isto piše o nekakvom vremenu koji treba da dođe. I svo to
iz tih, recimo samo iz tih 3 knjiga može čovjek da zaključi da se radi o nekakvom vremenu. Znači, poenta je nekakvo vreme. Znači, mi govorimo samo da u nekakvom vremenu, da li je ovo vreme zrelo za to što je pisalo u Bibliji u Apokalipsiji. O tome se sad radi. Da li ti znaci što su pisali u tim svetim knjigama su oni znaci koji su danas, a narod ne vidi ništa? Pa definitivno jesu, mislim, to ko se malo bavi mikrobiologijom, na primjer, ja volim da slušam profesora doktora Tomislava Terzina. Ja sam slušao njemu, interesantno govori i tako, da. Pa mislim, skroz, što se mene tiče, to je prava neka nauka, što on priča, između spoja nauke i religije, gde to zapravo jedno sa drugim ide jedno s drugim, gde su pre jedno 200 godina neki filozofi odvojili to jedno od drugog i krenuli putem ne kreacionizma nego velikog praska i onda su samo nastavili da je odvajaju, a nama nauka sad ide, svako naučno otkriće koje se desi potvrđuje Bibliju, da kažemo, i sve što piše u njoj. Pa tačno tako, znači u početku je rekao, evo, ako otvorite, evo, to je moj omiljen deo bio iz Evanđelja da čitam. I tako. To je taj prvi deo Jovanovog Evanđelja u kome se govori da je u početku bilo reč i reč beše, znači u početku beše reč i reč beše u Boga. Znači samo odite da pročitate taj deo. I to je veoma interesantan početak tog Evanđelja. Znači u početku beše reč i reč beše u Boga i ništa ne beše od te reči, je sve postalo. Znači Bog beše reč. Znači hoće da se kaže da je sve nastalo od Božje reči. To je tvoja frekvencija. Ako se mi duboko, recimo, evo, voliš da govoriš o nauci, evo ja volim hemiju, pa sad, evo, govorimo sad o tome. Ako se čovjek duboko zagleda kako izgleda ta konstelacija atoma, znači imaš nekakvu jezgru u sredini, imaš nekakve elektrone koji se vrte po nekakvoj osi. U stvari sad neko bi rekao da oni se ne vrte, nego nastaju pa nestaju, to je sad kvantna fizika, nije ni važno, ali hoću da ti kažem, takva konstelacija mnogo podsjeća na sunčev sistem, zar se ne slažeš? Da, znači, to je... Koliko naš sunčev sistem ima planeta? 9 ili 8, ne znam, Plutona da li računaju ili ne računaju više. Pa dobro, oni su kao izbacili kao Pluton. Promenit će opet za godinu dana, verovatno. A dobro, recimo, eto, znači naša planeta je, znači naš sunčev sistem se sastoji od 8 planeta. Mislim, Sunce i 8 planeta. Koji element ima atomski broj 8? Podsjeti me. Idi pogledaj, brate. Evo, pogledaj sad, pa ćemo da pričamo o tome, evo. Pa ne mogu da... Na kompu, čekaj sekund. Atomski broj 8. Samo sekund. Oksigen. Znači oksigen, brate. Interesantno, a? Pa, veoma da. Ali meni na primjer, to ništa nije čudno. Sve ljudi što shvataju kao slučajnosti, meni su to sinhroniciteti, iskreno, uopšte ne gledam... Znači, sunčev sistem, znači naš sistem, znači naš sunčev sistem ima 8 planeta, a u hemiji je to oksigen. Znači, oksigen je kiseonik. Zar je čudno da mi ne možemo bez kiseonika? Meni ništa čudno, to jeste jedna lepa slučajnost. Hoću da ti kažem, Bog je stvarao sve mnogo dublje nego što mi možemo da razumemo. Zato je to tako glupo da mi sad pravimo neke teorije kako je to stvoreno, kakav bang, ovo ono, razumeš? Big Bang, da li je bio, da li nije bio, ali Bog svuda, mislim, mi nemamo,
ja smatram da mi nemamo takvu vrstu razuma da razumemo kako je Bog stvarao sve. Zato što nauka je tu u stvari u neku ruku i zaustavljena da ne bi pokazala da Bog postoji. Znači, naukom se manipuliše tim monetarnim sistemom da ne bi pokazala da Bog postoji. Znači, danas naukom neko manipuliše. Neko je danas stavio veto na nauku, pa nam danas ta nauka pravi genetski modifikovane vakcine ili injekcije, kako god hoćeš, i sad svi treba ljudi na ovom svetu da postanemo genetski modifikovani. Da li ti razumeš za 20 godina šta će to da znači ova genetski modifikovana vakcina? Da niko neće decu moći da ima u najblažem slučaju. Čekaj, u najblažem druže, slučaju. Pa ti, a ko si ti? Prvo, šta će tebi tvoja deca za 20 godina da kažu? Gde si bio, šta si radio? Razumeš, znači, hoću da ti kažem, neka vrsta odgovornosti danas u ovom istorijskom trenutku je na nama. Znači, oni su doveli kao korona, ovo ono, kao ljudi umiru i kao našli rešenje. Znači, onaj koji je izmislio vakcinu, on je izmislio i koronu. Ajde, nemoj se lažemo više. Znači, napravio problem. Ne može biti jasnije, mislim. Stvarno ne može biti jasnije. Znači, napravio problem i ponudio rešenje. A koje je rešenje? Genetski modifikovana vakcina, znači da se genetski modifikuje narod, da više nije onakav kakav ga Bog stvorio. To su opasne stvari i to sve nam rade na brzinu, kao uzimajte, brzo se vakcinišete. Kao neće biti vakcina. Gde neće, bre, već priča će bude 3-4 vakcine, bre, u godinu dana. Razumeš? Znači, a znamo da je ta kineska vakcina u trećem tom krugu biće messenger RNK. Ako mi razumemo da messenger RNK menja, genetski modifikuje naš DNK, onda je realno pitanje kakav će to odnos da ima za 100 godina, za 200, za 1000? Upravo to. To niko nama nije objasnio, bre. Razumeš? Znači, kakav vi plan imate s ovima? Da li vi znate da će to da odvede to genetski modifikovanje čoveka? Jel ima neko da nam to objasni prvo? Znači, vi nama dajete nam nešto što niste istraživali, što je nova tehnologija, nikad nije stavljena u čoveka, znači nemate nikakve dokaze kako će to da bude za 100, 200, 300 godina, jer ko ima pravo da u današnje vreme uzima takav sud u svoje ruke? Da, primit ćemo genetski modifikovanu vakcinu. Hoću da ti kažem još jednu stvar, da ti kažem. O jevrejskom narodu, eto. Ja se saosećam sa jevrejskim narodom, evo. Znači, ja volim jevrejski narod i nemam ništa protiv njega. Eto. Ja smatram da su Srbi dali jevrejskom narodu puno. Znači, kad je Hitler njih jurio da ih ubije, da ih stavi pod logorom, u moj manastir su čuvali Jevreje da ne poginu, da ne bi ih slučajno Nemci našli. U tim nekim srpskim manastirima su čuvali tu jevrejsku decu, jevrejske žene, razumeš, da ih slučajno Nemci ne bi pronašli. Znači, mi smo dali nešto tom narodu. Mi se saosećamo sa njim, mi smo njih branili od Nemaca. Znači, mi smo njih branili od tog nacizma. Danas u ovom trenutku ja postavljam jedno pitanje. Da li je taj jevrejski narod koji se danas najviše vakciniše svestan? Da li je on uopšte pitao stari narod? Oni su dali svetu Mojseja. Ali ja mislim da su prisiljeni. Oni su dali svetu Isusa Hrista. Znaš kako, ako su oni prvi na listi, po meni, šta ja mislim, ako su oni prvi na listi vakcinisanih, onda će svakom drugom verniku, bilo gde u svetu, kada vidi da su najizvakcinisaniji Jevreji, onda će svako ko je vernik da bude u fazonu ok, kao ako su svi Jevreji, kao lagano, kao to je onda...
Ne razumeš, bre, druže. Znači, i kad je Hitler dolazio, isto su tad napadali Jevreje. Znači, Hitler je došao na vlast mrzeći Jevreje. On se promovisao kao da su Jevreji nekakav kancer društva, ovo ono, i prvo je njih napao. Prvo su izvakcinisani Jevreji danas u Izraelu. Video. Evo ga opet, izvinite. Znači, to sam teo da kažem. To sam teo da ti kažem. Razumeš, znači, da li može nisu da se to pravi poveže Jevreji ta... Ne možemo mi da govorimo ja ne mogu... kako ne, kako, sačekaj. Izvoli. Ja sam radio u taj Jewish Community Center i ja znam da su to Jevreji koji oni su iskonski Jevreji, znači pravi Jevreji. Evo tu u Americi oni idu za svoju zemlju svake godine, ne znam kako imaš 19-20 godina, moraš da ideš recimo u Izrael u vojsku. Znači oni dalje poštuju taj njihov tradiciju, znaju oni ko su oni. Moje pitanje je samo, da li oni razumeju da ovo što uzimaju od Pfizera vakcinu će genetski modifikovati njihov narod? Da li su oni pitali nekoga kakav će to posledice imati za 200-300 godina? Treba Jevreji da žive još 1000 godina, isto to je stari narod. Da li su oni nekoga pitali kakve će posledice imati ta genetska modifikacija? Eto, to je moje pitanje za našu braću Jevreje. Eto. Pa ja mislim iskreno da čim je ljudi primaju, znači ili je prisilno ili ne znaju ništa, znaš, ne pitaju se, znači, nemaju vremena da se pitaju. Znači, to je taj novi globalizam, novi nacizam koji dolazi. Po meni. Kako će oni da vladaju? Kako će da vlada taj veliki globalizam? Ako ne, da izvakciniše sve ljude prvo. Da im ubaci nešto, pa da onda ponudi opet odgovor. Znači, vakcina je ponovo neki problem. Ili rešenje. Ili ako se nešto slučajno, ne daj Bože, bude desilo sa tim genetskim modifikacijama, onda će opet oni da nude neka rešenja. Ali ti, jednom kad primiš to, da li ti to možda izvadiš iz sebe? Znači, to je pitanje. Realno... Druže, nisu se postavila dovoljna pitanja za tu vakcinu. Ali čekaj, realno i ti i ja znamo da se ta vakcina testirala već zadnjih 20 godina. I da oni vrlo dobro znaju šta će da bude ljudima koji... Znači, nije se to testiralo... Da, ali nema to, ali nisu izašli to i oni nisu izašli i rekli narodu. Znači, jeste, mi znamo da je sad neki, navodno, izašla neka informacija da neki doktor iz Pfizera izašao i rekao ti svi pacovi što su vakcinisani su umrli u nekom periodu. Znači, o tome ja govorim. Znači, to je glavno pitanje. Znači, mi nemamo dovoljno informacija da bi mogli da idemo da se vakcinišemo. To nama niko nije dao, narodu, običnom narodu, onaj čovek običan kad ide da se vakciniše, on, garantujem, ne zna šta uzima u sebe. To nije fair. Najmanju ruku. Ali oni sami pristaju na to. Da li će biti posledice za te đavole ili šta god kad ljudi sami na to pristaju? I još imaju mnogo nas pored sebe koji im pričamo, nemojte, moj otac ima mene pored sebe koji mu je rekao 100 puta nemoj, ne treba ti, a on je otišao. Bog je čoveku dao slobodnu volju, znači ne možeš na to da utičeš. Neka svako uradi kako misli da treba. Mi smo ovde da se borimo za prava ljudi koji ne razumeju šta je vakcina. Da oni svima nama objasne šta je to, bre. Kako vi to genetski modifikujete? Da li će sutra imati neko patent na to? Možda ti kaže sutra pa to je ona priča sa Monsantom. Razumeš? Znači o tome se radi. Znači o tome se radi. Oni su isto tako napravili da sad
ne možeš se okreneš bre da kupiš bre, Bog je čoveku dao seme. Oni su seme otuđili od čoveka. Znači danas ne možeš da odeš da kupiš seme koje će da se reprodukuje. Mislim, možeš nešto sitno, ali da budeš neki veliki farmer sa 5, 6, 10, 15, 20 hiljada hektara i da koristiš svoje sopstveno seme, toga više nema. Znači sve je to, znači na toj velikoj sceni, to je sve već iskontrolisano. Znači, neko je patentovao to seme. Niko nema pravo da ga koristi, neko je otuđio to od Boga. Bog dao čoveku, a neko je to otuđio. Znači, mi govorimo ovde o manipulaciji hrišćanske crkve. Mislim, o manipulaciji ljudi koji su u hrišćanskoj crkvi. Da li ona bila papska ili ovakva ili onakva. Razumeš, neki ljudi koji su u tim crkvama manipulišu šta je Isus Hristos rekao. I žive danas život papa, danas ne živi kao što je živo Isus Hristos. On živi totalnu suprotnost. On živi veoma bogato, njega ljudi slave, vole ga. Razumeš, mislim, na jednoj velikoj razini njega niko neće da maltretira, bre. On živi u velikim zgradama, skupocenim, bre. Sa velikim, velelepnim pogledima. O tome ja govorim. Znači, A onda neko kada je nas zaseo... vakcinišu, imaće patent i na nas. Izvini što te prekidam. A papa izašao i rekao primite vakcinu. Znači, to je sad ta kontradikcija, te paralele da se povuku. Znači, da li je papa podržao u nekom trenutku bio i Hitlera? Znamo da ima onaj hitlerovski papa kao. Razumeš, bre? Znači, ako ti kažem da je bankarska porodica Medici imala svoje 3 pape, znači papa bio iz porodice bankara, menjača, šta mi sada pričamo? I to bilo pre 7-8 vekova. Šta je tek danas, brate? Ali ajde što su oni zamrsili te konce, ali sve je javno. Meni je neverovatno što je sve javno i agenda 2030 i sve to je javno i, na primer, fondacija Bill i Melinda Gates, ti možeš da vidiš da oni sami sebe, oni imaju 50 kompanija, jedna im je glavna, oni iz ovih 50 finansiraju ovu glavnu, iz ove glavne finansiraju banke, iz banke opet finansiraju, samo vrte lovu. Mislim, svaki čovek koji se generalno bavi lovom, on zna da ne treba da šteka lovu, nego treba da pravi što veći obrt. Tačno tako. Zato što oni smatraju, ali to je taj sad novi raskol. Znači, mi govorimo sad o tom novom raskolu, kuda će svet da krene. Će svet da krene tim putem kao vakcinacija. Evo, ja ću da ti pošaljem jedan video sad. Ok? Dobro. Znači sad ću da ti pošaljem jedan video, ako možeš ti ga u video ubaci. Znači evo, Joe Biden je pre neki dan izašao i rekao je, mnogo pričam, ali ću reći i ovo. Znači on je rekao da će mnogo da, kao, oni sad pokazuju na vestima da on ne zna šta priča kao. I onda pokazuju njegov intervju do jednog momenta. Ali ako nađeš njegov intervju do kraja šta je rekao, to ću da ti pokažem. Znači, oni se sad njemu smeju da je on budala, ne znam šta priča. Ali u jednom intervju pre 2 dana je rekao da je Amerika Indiji sad pomaže da da nekakav mehanički deo da se sagradi vakcina. Sad neka bi budala pomislila da se oni treba njima da daju neki deo kao za fabriku, kao da se sagradi vakcina. Ne takvu vrstu tehnike, ne takvu vrstu mehanizma, nego znači nekakvu vrstu mehanizma što je u vakcini. Znači on govori ovde o nekakvom metalu, sagradi vakcina, znači unutrašnjost vakcina, znači ta tečnost, ona posjeduje nešto metalno, kao
Razumeš? Poslaću ti da vidiš šta je rekao. Znači, kako je moguće da je vakcina providna, a unutra ima nekakva tehnologija kao? Aj sad to, brate. Znači, ja o tome pričam. I zato oni njega pljuju kao, mnogo pričaš, bre, ćuti malo, bre. Znaš, ja bi se vratio na Bibliju da mi ti prokomentarišeš jednu stvar. Po meni potop se desio kada su ljudi krenuli da se igraju bogova i baš krenuli genetski da modifikuju, da prave himere i ljude da im stavljaju glavu žabe i žirafe i šta ja znam. I po svim religijama vidimo da su takva bića postojala i znamo... Druže, reci. Pa zamisli sad ti, ne daj Bože, ja sad nadam se da sam ja u krivu. Ali zamisli ti sad da ovo što nam daju Messenger RNK, znači genetski modifikuju ljude i zamisli za 15-20 godina to, eto, to je posledica tog vakcinisanja, nešto se desi. Znači ljudima počne da, razumeš, ne znam, može ljudima da počne da raste dlake na licu, svuda, otkud znaš, razumeš, neki neželjeni efekti. O tome niko ne razgovara. Ima da im rastu dlake po crevima, a ne po faci, brate. Ko zna šta će da bude kritičnije od toga. Hoću da ti kažem, mi ne znamo to. A to je sad sve kao zbog ovoga virusa. Kao, nemoj mnogo da pitaš, evo virus, bolje da se sačuvamo od virusa. Znači oni tebi prodaju nekakvo vreme. Znači kao, bolje ti sad, šta mene briga šta će bude kao za 10 godina, da će mi izlastiti dlake na facu, kao važno je da se ja sad sačuvam od koronavirusa. Znači, to je filozofija što oni nama rade. Oni će za 10 godina da naprave kao antivakcinu od korona vakcine, jer ipak nije bila dobra, pa dajte sada da vam poništimo te efekte da ne bi imali dlakave face ili ko zna šta. Opet neka vakcina i tada. Pa morat će u krug, ali pazi, to će ići u krug, pazi, to može, neće oni doveka nas da vrte, nije, ja mislim, njima cilj da oni nas nešto tu vrte i zavlače i nemam pojma nija, pogotovo sad kada je ovako velika populacija, mi do 15 milijardi ljudi možemo stignemo za 30 godina, ja mislim, koliko eksponencijalno raste, mislim, broj stanovništva. I oni moraju to da seku i to, ja mislim, ne znam šta je ljudima uopšte čudno, brate, da mora da se saseče stanovništvo, seklo se već 10 puta u istoriji, ne znam šta im je sad nešto čudno, kao što neko hoće da ih pobije, brate. I još po meni, ovo kako hoće nas pobije je možda i najbolje. I polako... Ma nema niko pravo to da uzima. Ma nema pravo i treba da im jebemo mater, brate, svakako, ali... Ovo što nam sad rade, dok mi prihvatamo, oni su fini. Mi kada bi se pobunili, pa krenulo bi nuklearke na sve strane. To ti kažem, znači ako ti kažem, vidiš o čemu se radi ovde. Znači ko se bavi tehnologijom kod nas u državi? Znači ko radi kriptovalute? Znači to su te stvari. Znači ko radi kriptovalute kod nas? Znači premijerkin brat radi kriptovalute. Znači oni se bave nekakvom vrstom tehnologije. Znači oni su ti došli da instaliraju vakcine, da bi sutra prodavali neku tehnologiju za tu vakcinu. O tome se radi, brate. Mislim, prosto, nije meni... Znaš šta mene plaši, brate? Mi ne znamo dokle je vojska stigla, ali znamo da smo mi DNK pročitali još 2002. Ceo genov DNK pročitali smo još 2002. Ko zna kada je vojska, još 80-ih je verovatno pročitalo. Samo da kažem nešto, evo, još jednu važnu stvar. Evo, moje lično mišljenje. Mislim, evo sad izašla vest da Vučić hoće da legalizuje marihuanu. Ok, nema problema. Legalizuj, bato, ali da marihuana bude legalna ko paradajz. Kako možda posadi onda? A ne samo tvoji šalabajzeri da mogu da sade marihuanu. Jer navodno u nekom trenutku kad bude bila devalvacija i dolara i svega i bitcoina, jer rekao Bill Gates da, brate, bitcoin mnogo troši struje, brate. Znači, hoću da ti kažem, tu Bitcoin je rešavanje nekakvih algoritmova, znači podržavanje nekakvog sistema. Ali zamisli sad kad bi u celom svetu bio neki bez veze rat i nestalo struje. Znači, Bitcoin drže svoje te kompjutere u neku jeftinu zemlju, bre. Većinu.
Znači, tamo kopaju te materijale prvo. Tamo prave te grafičke kartice ili šta već rade. Tamo slažu to. Znači, jeftina radna snaga. Tamo i crpe struju, tamo i kopaju te bitcoine, tereume ili šta već. Znači, u tim jeftinim zemljama koje će sad da počnu da potpadaju, zamislite da udari neka kao u neku zemlju gde, brate, bitcoin veliki drži ne znam šta, tu kopaju, tu je sve jeftino, razumeš? Zamisli da u takvu zemlju, brate, dođe neka diktatura, brate, i počne neki građanski rat. I samo bitcoin propadne odjednom. Znači, fizički, brate, propadne. On kaže, mnogo struje koristite. U koju zemlju je bitcoin? U koju zemlju? Znači, sad bi neko rekao, ti si budala, bitcoin je svuda po svetu. Da, jeste, ali ne u tom kvantitetu. Znači, ja sam imao 80 kompjutera što su kopali bitcoin 2016. Ethereum, kad je Ethereum bio $9, brate. Ali hoću da ti kažem, nije to suština. Znači, to košta puno para. Neko je investirao veliki novac u taj bitcoin. Znači, taj bitcoin je ništa drugo nego jezda i dafina i on zna da će jedan dan propadne. Znači, bitcoin je toliko skup, ne zato što sad ga svi hoćete, nego zato što vam mnogo pare uzobre. Samo će jedan dan da ne stane, jer taj što vam prodaje bitcoin, on te pare što mu vi dajete, on ulaže to negde drugo. Ma, kripto je prelepa navlakuša za ljude, iskreno, prelepa. Znači, to je jezda i dafina, brate. Ja samo čekam, Idemo. znači... Nova tura, nova garnitura, brate. Ja ne želim da ljudi izgube, brate, šta imaju i to što su uložili, ali da li svi misle stvarno da će svi oni da postanu milioneri? Znači, svi odjednom ulažu i svi u kriptovalute. Znaš, radio sam na berzi, već pre 2 godine je bilo mnogo drugačije nego sada. Znači, ljudi su mnogo skeptični bili sada. Brate, zovu te sami da investiraju, ne zoveš ti ljude, nego oni tebe zovu, razumeš? I da li stvarno misle da će svi napravi milione? Da li će svi da postanu milioneri? A tome se radi, zato što, evo sad, uključiš YouTube i svi samo pričaju investirajte u Bitcoin, investirajte u Bitcoin. A nije Bitcoin, ima i 10 miliona, ima 10 miliona kriptovaluti i svima cena ide gore. Znam, ali to je sad onaj što kao vodi, znaš. Hoću da kažem da je tu Bitcoin doveden kao jezda i dafina, kao neka lažna banka koja će da propadne da bi došle druge banke. Tako je. Da bi došao kripto UN sad. Tako da bi došao kripto dolar, da bi došao, znači mora Bitcoin da propadne u jednom trenutku. Može on da ode do 400, može on da ode do 400.000, nije problem. Sve vam uzo. Ali tada će da pukne. Da, ali sve vam uzo, razumeš? Znači ti sad pare te što imaš nešto u džepu, ideš trčiš to da daš kao. Znači, ako pogledaš statistiku Bitcoina, ko ulaže u Bitcoin? Ulaže se do $1.000, ne znam koliko, 80%. Oni sitnišu uzimaju pare, brate. Znači, onaj što ima $1.000 da da jedno nešto, ne mislim jadno, mogo je to da investira u nešto drugo, nego odvojio neku svoj rad, trud, štedeo da uloži $1.000, misli to će bude sutra veliko i sad kao ulaže $1.000. Ne ulaže se sad $1.000 u Bitcoin, nego pre 5 godina. Ne, znaš koja je fora sa berzom? Šta se tu zapravo dešava? Zoveš ljude, oni naprave pare, ti im pomogneš da naprave pare, pratiš ti berzu za njih, pomogneš im da naprave pare. I oni naprave 50%, 100%, koliko god. I žele da povuku, ali tada ti kažeš ne, nije trenutak za povlačenje, jer ima još bolje investicija, još jača. I oni sada koji su dobili pare sa Bitcoinom, ti misliš da je on dobio pare i kupio je nekretnine i zemljište i seme. Nije, nego je te pare rasporedio u još 50 kriptovaluti. Ne razumeju, oni koji se bave Bitcoinom ne razumeju vreme. Upravo. Vreme je takvo da i taj Bitcoin, sad možda imaš 100 Bitcoina, brate, ali jednom trenutku morat ćeš da znaš gde ćeš s tim Bitcoinima, jer će taj Bitcoin da propadne, a neće iza njega da bude Ethereum. Nego, znači to je taj kontrolisani haos. Radi se na to da svi što
su imali nešto malo i srednja klasa sad što ima nešto malo, da se svi stresu iz gaća i da niko ništa nema, to je novi nacizam. Znači, džabe ti taj Bitcoin i da ti se ugasi sistem, znači zamisli neko, ne daj Bože, izbombarduje tamo to gde se nalazi taj Bitcoin, ovo ono, neko bi rekao da je Bitcoin na mnogo mesta, ali ima na jednom mestu gde je centralni deo. Zamisli da se neko okani što ima više para od Bitcoina i kaže sad proglašavam rat Bitcoinu, napadamo Bitcoin sad. I samo nestane, vrate. Zamisli, brate, Znači, pa zamisli što si rekao struja nestane, eto, samo to. Znaš ti koji bi haos u svetu nastao da nestane struja? To nisam ja rekao, to im rekao Bill Gates. Znači, Bill Gates im rekao, a ja sam im preveo šta to znači. Ali ne, znači, zamisli... rekao Bill Gates im rekao, mnogo trošite struje Bitcoin. Neće biti struje. Znači, možda brišeš dupe s tim Bitcoinima. U trenutku kad ne bude neko mogo samo u 3 dana to da iskoristi, znaš koliko će padne poverenje u Bitcoina. Znači sve to laž, sve se to radi na poverenje, zato je Bitcoin jezda i da fina. Pokupi pare. Možeš ti da misliš sad da imaš 100 Bitcoina, da misliš da si sad ne znam šta, zamisli u jedan trenutku ništa ne vredi. Znači i ti onda ništa ne vrediš. Znači sabirate sebi blaga na ovom, na zemlji, a dolazi vreme nestabilnosti. Znači nestabilnosti, to je kontrolisani haos. Znači sad ako nemaš nekoliko milijardi, kao da nemaš ništa. Jer i ako imaš par miliona, isto će da vredi ništa. Upravo. U jednom trenutku. Evo, tome se radi, što ti ljudi što sad misle da vode to sad kao, oni teraju, znaš, kao teraju sve da idu u tom smeru kao kriptovalute, kad bude nestala struja, druže, razumeš, znači kad samo budu najbogatiji mogli da imaju struju. Kakva korist Bitcoina kad Bitcoin onda neće moći svaki seljak da koristi, svaki ovaj levi, desni. Ma da nema znači, Bitcoina. To je novac, znači novac je vredan samo koliko može da bude u opticaju. Ako mu ti sad sečeš opticaj, on ne vredi ništa više. Nije materijalan. Znači, ne može usta da ga staviš da ga pojedeš. Upravo to. Nema, meni čak i zlato, koje je najstarije. Ma i zlato je glupo, pa daj, zato ja mislim, zato je ovo neko novo, zato oni pričaju da je to neko novo Great Reset kao neki Great Reset, oni nama već prete, bre. Moj scenarij u mojoj glavi, ako smem samo 30 sekundi, je da su oni predstavili kriptovalutu, odnosno Bitcoin 2009. kao nešto skroz taj novi, to ne može niko da te prati ovo ono. Tako su ga predstavili da uđe u priču i tako je lepo stvarno bila reklama. Ma gde ne može, pa i to isto kontroliše neki kompjuter. To je bila priča, naravno. Tajne službe to drže tamo gde... I onda tamo negde 2014. 15. si već morao da ostaviš podatke. Ako imaš, već si morao da ostaviš podatke. I, na primer, sada, po meni, ovaj scenarij će se desiti. Svi će zaraditi, oni će pustiti na trenutak ljude da misle da su zaradili od kriptovaluti, sve. Pa to je to samo zato što ti misliš, jer si iskoristio te Bitcoine. Ne samo Bitcoin, 1000 kriptovaluti, sve će da skoči i svi će stvarno zaraditi, ali na trenutak. A onda kada saseku i kažu nestabilno, ima previše kriptovaluti, ajde ceo sve da koristi jednu i ta jedna će da bude od nekoga ko ima pokriće. Jeff Bezos ima mnogo zemljišta, Elon Musk, Bill Gates imaju mnogo zemljišta, oni imaju pokriće. I on će kaže, evo ja imam 600 triliona i ja imam pokriće za svoju kriptovalutu. U mom zemljištu, u mom onom. I ceo svet će se dogovori oko jedne, tada će svih ovih nekoliko hiljada kriptovalutija propadne. I naravno i novac od celog sveta. Ali oni će nešto tu da daju s tom kriptovalutom, oni će svakom da daju mesečno nešto. Pa mora novac. Mora novac ovoga sveta da propadne u jednom trenutku. Ako oni žele stvarno da se zacare kao neki globalizam, mora novac ovog sveta da propadne prvo. To je taj kontrolisani haos. Zato ja kažem, ovo je neko novo vreme, kad će biti totalna ludnica, ljudi neće znati više kome da veruju, kome šta, znači takav će haos u svetu da bude da ljudi neće više znati kome da veruju. Zato imaš ti ove youtubere sad izlaze i kaže, znao sam kao, pogodio sam kao, znao sam šta, kao evo vidite šta sam rekao, kao desilo se.
Jer mi idemo ka tom principu. Zamislite kad bi sad, neće dolar da propadne pre dinara sigurno. Znači, dinar će prvo da propadne pre dolara. Ja vam o tome pričam. Znači, hoću da kažem, vidite, evo sad ja onaj moj drugi iz Turkmenistana neki, i ja ga pozovem pre neki dan i ja ga pitam, evo to stalno pričam tu priču, i ja ga pitam, druže, kako si, šta radiš, ovo ono, on kaže, evo druže, tu je sad haos ovde, devalvacija valute. Znači, devalvacija valute, brate. Kaže, otišao sam kod roditelja u jedno selo, hteo sam da se vratim, nisam mogao ako nisam primio vakcinu. Znači, ne pušta, sasekli ulicu na pola, ne puštaju me da prođem, nisam primio vakcinu, znači to vreme je već negde, ta represija. Stiglo je, brate, stiglo je. Znači, već je negde, Na ali zadnje zato što vrate. je to sad takva zemlja diktaturska, znači, ako si vidio, bre, ko je, bre, taj njihov, bre, razumeš, ko je taj predsjednik te njegove zemlje, brate, to je jedan totalna diktatura, to nije ni diktatura, brate, to je totalitarizam, razumeš? Znači, taj neko što vodi, brate, Turkmenistan, znači, plate u Turkmenistanu su 100 evra, brate. I sad ja pitam, ok, nema problema, možda mi kažeš, brate, koliko bio paradajz? Pre kao 3 meseca. Kad ja pitam, kad to krenula ta devalvacija? On kaže, pa pre 3 meseca. Ok, koliko bio paradajz? On kaže 3 nečega, Dobro. nije važno. Ja kažem, koliko je sad? On kaže 15. Aha, manana nekih, ne znam ja kako oni to kažu. Da. Znači 5 puta, brate, poraslo za 3 meseca hrana. Ok, nema problema. A koliko je sad? Pre neki dan sam ga pozvao. Kaže 27. Znači skoro, to je 9 puta porasla cena hrane i to će još da ide, kaže, dolar kao dolar je mnogo jak kao ovde. To će biti prvo, znači da potpadate prvo vi ti dinari što ste zavisni od dolara, pa će dolar zadnji da propadne. Razumeš? Znači, o tome se radi, da sav novac ovog sveta, keš, mora da propadne u jednom trenutku. I te valute što mi znamo, da bi ta svetska vlada došla kao da napravi mir, pošto će biti ratova, vidiš ovaj Putin već prete, napadaju sad, Rusi prete Ukrajincima, Kina već preti Tajvanu. Spremni su, svi su spremni. Znači, svi su spremni, brate, razumeš, znači spremni su. Znači, treba taj kontrolisani haos da se desi, znači da krene taj neki bez veze rat, protiv sam čega ja 100%. Ja sam protiv bilo kakvog rata. Ja pozivam na odbranu. Ne na napad, ja pozivam na odbranu. Ljude da stanemo da se odbranimo ko ljudi, a ne da pustimo. To je vreme da se mi sad razgovaramo, pa mi puštamo zato što ćutimo. Tome se radi. Da smo se mi razgovarali o ovim temama pre 3-4 godine, možda bi sad imali drugu percepciju. Ne sad kao da vas budimo pre nego što će nešto se desi. Razumeš? O tome se radi, brate. I ovaj moj video ne treba puno ljudi da vidi. Mislim, razumeš, brate? Niti se ja trudim za neki publicitet. Nego ko bude mislio da treba da posluša ovo, daće mu se da vidi, brate. Eto. Razumeš? Ja o tome pričam. Ali hteo sam da kažem da šta čeka svet, sigurno nam se dobro ne piše. Jer ja uvek volim da pitam, jeli, situacija u svetu kako je? Jel ona deluje da će da bude u budućnosti mnogo dobro ili da će da bude mnogo loše? Kako ti deluje? Jer stvari u svetu idu na bolje ili na gore? Pitanje od 1.000.000 eura. Tačno, brate, znači šta ti već priča, vidiš, ovi se sve samo zadužuju. Dobre, ne može niko da plaća, zato oni kažu Great Reset. Zato oni kažu, ovo je neuspelo, piše propalo, oni su već prežvrljali taj list, a taj list je sadašnjost koju mi poznajemo. Znači oni su prežvrljali taj ceo monetarni sistem, oni će da nam instaliraju novi monetarni sistem, ali prvo da nas porobe. Zato ja kažem, ovi, brate, u Egiptu tamo vrte one mumije ko da zovu neko novo robovlasničko društvo. Šta, vakcinisat ćete nas i ubacit ćete u vakcine neku tehnologiju kao kojom ćete nas kontrolisati, a sa druge strane promovisat ćete da je to sad
to je sad nova tehnologija, svet će tuda da ide sad, to je sad kao, u tome će da bude neki medicinski kao karton, kao ti ćeš moći da vidiš o sebi sve svakog trenutka kakvog si zdravlja i to. Kreteni, znači njima je stalo da mi preživimo sad do sad kao mnogo kao. Da sad mi njima poživimo još kao puno, kao to će biti tehnologija, a ovaj se prokazuje da će biti 1,5 milijarda ljudi. Pa kako će biti 1,5 milijarda ljudi ako ste vakcinisali sve ljude kao da ih spasete, kao šta, ne razumeš? Znači, to je, brate, što ti kažeš, znači... Priča za malu decu, brate. Pa, to je ta teza i antiteza, brate. A oni sponzorišu obe strane, i tezu i antitezu, brate. To ko razume, onda je, brate, razumeo dosta, brate. Kako mi, brate, o tome se radi. Pa, jel misliš na kraju krajeva da će neke, mislim, šta će biti posle svega? Ljudi će biti porobljeni, neki kao mi ćemo se boriti dok nas ne pobiju, jer mi da pobedimo? Ma to je pitanje sad, najvažnije pitanje svih pitanja. Mene baš briga i za dolar, i za dinar, i za sve to. Ako mi treba da gledamo, to je sad sve trenutno. To je onaj sistem u kojem mi živimo. Razumeš, pre 2000 godina možda bio nekakav drugačiji sistem. Znači, narod će se adaptirati novom nekakvom sistemu. Moje pitanje je, ako vi genetski modifikujete narod, kuda će to da ode? Zašto genetski modifikujete narod? Da li vi narod tim putem otuđujete od Boga? Može neko da odgovori na ovo pitanje? Ili se svi prave toše? Ili se svi prave kao... Šta je meni zanimljivo? Što u nauci Bog ne postoji nigde, a u filmovima Satana u svakom filmu. U svakom. Pa znači, kako je moguće da Satana postoji, a Bog ne postoji kao? To znači, vi ste budale, brate. Mislim, ne vi... I svi zbog filmova, zbog tih istih filmova ljudi veruju u đavola, ali o Bogu ne razmišljaju. Razumeš? Oni znaju da đavo postoji, ali o Bogu ne razmišljaju. Možda kao znaju da postoji ili ne postoji, ali ne razmišljaju o tome. Ali đavo, brate, tu je. I zanimljivo, satanizam, rituali. Znači, oni se bave nekim spiritualnim stvarima. Nama prodaju priču, nema ništa neće bude i to kao. Gledao sam ja ljude koji su onako uđu kao onu meditaciju i drugar, na primjer, jedan. Uđe pre 1,5 godinu dana u tu priču, on je našao guru, a imao je dečko stvarno težak život i veoma je dobra duša. Još što je to, pa to je to, brate moj, pa to je to, bre, 90-ti koji su se pojavljali, koji su se ljudi pojavljivali 90-ti godina? Znači, sektaši, bre. Mađioničari, svi su sami mađioničari. Sektaši, pa opet isto vreme dolazi, teško vreme dolazi, pa sad daj narodu malo da prodajemo to kao New Age, zajebancije kao. Ajde, nemojte da zajebavate, bre. Mislim, ljudi, bre, probudite se, nemojte ovi da vam pričaju da sad treba neke meditacije da pričate, da vas vode po nekim kao lavirintima, kao a vakciniše se, čovečanstvo se menja u ovom trenutku. Ste normalni, bre, bacate vreme na neke joge, znaš, meditirate, kao jurite neke svetove, kao da gledate u neke svetove, kao trans, kao neko putovanje, kao. Kako putovanje, brate, budi, bre, u realnosti malo, bre. Nisu ljudi normalni, brate. Hoće ljudi da odvoje materijalnost i duhovnost, a sve to je to celina jedna. Ali samo primi vakcinu, ali to kao. Zato ti kažem, znači oni, brate, spremaju nas i na to. Znači kao nauka i misterije, kao. Misterije, bre. Kako putovanje, brate? Pazi, zajebano je, brate. Znači, danas ti kao ljudsko biće imaš odgovornost, istorijsku odgovornost, da budeš trezven i da pričaš o stvarima, ako si razumeo svet, da o tim stvarima se razgovaraš, da se razgovaraš sa narodom demokratskim putem. Znači, da mi pričamo o tome kakav će biti uticaj genetski modifikovanih vakcina za 1000 godina za našu praunučad.
Neće Astralno stići putovanje, bre. 1000 godina, ja mislim, odavde, od danas. A ko to kaže, bre? Ko ima pravo da oduzima od naroda vreme, bre? Pa kad ne znaju To je ljudi da Bog. cene vreme, Samo brate. Bog može da uradi. To samo Bog može da uradi. Ali Bog je čovek rekao da će Isus dobrovoljno Hristos daje da svoje dođe vreme. ponovo. Čovek dobrovoljno već daje svoje vreme i za televiziju, i za posao 80 sati, i za sve. Da, to je to. E sad, pazi sad ovo. E sad sam ja to hteo da objasnim. Znači, ako nećeš vakcinu, ako nećeš da ideš tim putem, onda ne možeš više da gledaš naše reality showove. Onda ne možeš više da imaš struju koju mora da plaćaš našom monetom. Onda nećeš moći da imaš više vodu koju ćeš opet morati da plaćaš. Znači, oni sve drže vodovode. Znači, nije čudo da su kupili sve vode. Znači, gde to ide? Zašto kupuju oni pravo na vodu? Kupuju pravo na vodu da bi u jednom trenutku mogli da zavrnu slavinu ako nećeš da slušaš. Znači, oni žele da oteraju svet putem kojim oni misle da treba svet da ide. Narod se ništa ne pita, zato si ti doveden sad tu u taj obor. Zatvoren. A znaš šta? I ja sam sad neka ovca koja se popela na neko brdo i sad isto sam u taj obor i ja sad gledam tamo šta ima, ja kažem narode bre, oni te teraju iz većeg obora u manji. Primi vakcinu kao i moći ćeš kao da se šetaš, kao ti si sad kao ovca, kao sad ćemo mi tebe da pustimo kao da se šetaš, kao da ideš, kao samo primi vakcinu i mi ćemo da ti pustimo da se šetaš. Kao da putuješ, kao kao idem, kao i ti si sad kao slobodan. Ali u jednom trenutku ti što budeš primio vakcinu, ti nećeš moći da se krećeš, jer ćeš imati tehnologiju u sebi. To je prosta tehnologija. Znači, ako si građani nekog trećeg reda, ćeš moći samo da bitišeš u tvom bloku. Znači, o tome se radi, to je, brate, đavo uvek laže. Znači, dođi primi vakcinu, i kao moći ćeš da se krećeš svuda po svetu. Ma gde ćeš moći da se krećeš? Sad će drugi soj stiže. Čekaj bre. Sad će novo zatvaranje pa će da kažu da ta mutacija, tu vakcinu što si primio, ničemu ne vredi sad. Kao to piše propalo, mora nove vakcine se prave za nove mutacije. Razumeš, brate? Ja ne verujem da će oni nešto dugo da vrte. I opet ne možeš se krećeš. Dok oni ne instaliraju skroz tu tehnologiju u jednom trenutku da će ti kroz tu vakcinu, ko što Biden kaže, da će ti tu neku mašineriju kao što, neki kao mechanical parts, kao mehaničke delove da se sagradi ta vakcina. Bukvalno ta tečnost unutra da se sagradi. Prosta tehnologija, brate, svi misle da je to neka naučna fantastika, ali kad bi se neko pozabavio, mislim nije bilo prosto dok se nije otkrilo, ali jednom kad se otkrilo kako preko matičnih ćelija ti da kloniraš i šta god da radiš, to je sada prosto, brate. Sada na drugoj godini u fakultetu u Kanadi, u Alberti, oni kloniraju ljudi sami sebe pa ubiju plod posle 2-3 dana zbog kao zakona. Ali ljudi sami sebe kloniraju, razumeš, na fakultetu već. A možda zamisliš... Znaš u filmovima, kad imaju u filmovima, sci-fi filmovi i sada oni su na nekom brodu, ne znam, ono spaceship, i sad imaju one kapsule u kojima su razna stvorenja. Slabo gledam film, ali... Ali vidio si možda nekad bilo u milion filmova kao kapsule i tu su stvorenja, da li su ljudi koji spavaju ili stvorenja, bla bla. Ja sam ubeđen da vojska ima himere. Himere su životinje, polu, neka životinja, razumeš? Ja sam ubeđen da vojska već uveliko ima mnogo čudovišta koje će jednom da pusti tebra, da ih probudi, da ih puste, to su luda stvorenja, nemaju mozak, nemaju ništa. Zamisli ti neki čovek da vidi polu, ne znam, bika i glava mu od nečega. Pa ne bi se uplašio, pa bi u nesvijest, razumeš? Pa bi ljudi su nespremni. Ja smatram da i puno kroz te filmove, to CIA radi, što radi, vrate, ovaj Netflix, recimo. Oni ti puštaju filmove
u kojima ti oni kao predskazuju šta će biti u budućnosti. Znači kao oni znaju šta će biti u budućnosti. Submisivne poruke. Ali samo primi vakcinu, brate. Znači sad ti u ovom trenutku imaš taj Netflix i sad ljudi kad ubace kao ne mogu da se kreću ovo ono, sad recimo ovde u Americi, pošto, pazi ovo sad, ja sam pravio statistiku sad, u stvari ima ovde, u Illinoisu kao. Znači Illinois ima negde oko 12 miliona ljudi. U ovom trenutku je vakcinisano 9 miliona ljudi već. U stvari 9 miliona doza je dato kao. A od toga je dato preko skoro 6 miliona belim ljudima. Skoro svi beli ljudi su vakcinisani već. Milion crnih, u stvari, oprostite, Afroamerikanaca je negde oko 800.000 sad, a Latinosa je kao milion. Znači u većini su beli ljudi vakcinisani. Ja i mislim da je ovo rat protiv belih ljudi generalno. Mislim, upoznao sam jednog dečka koji je migrant ovde, ali nije običan migrant, nego je vojnik migrant, zgotivili smo se, jel te, pošto ja tako nabasam na strance svuda. I, brate, krenemo da pričamo i vidi onda nisam kao debil, izgotivimo se, video da ne može da me vrda i da me, ne znam, opelješ iza lovu i tako. To je stvarno ono, da kažem, zgotivimo se. I ti ga pitaš da ti ispriča priču, pa on ti je isto neki tajni agent, zato što ima informacije. Ima informacije, svi ti migranti što su došli, oni su prešli preko nečega, neko im dao pare da dođu, znači ima to sve šta su oni prešli, nisu oni, brate, došli nogama, tabanima, brate, nego sve to neko organizovao. I sad kad bi ti povakao sve to što ti on priča, sad koga tu doveo, mogo bi se napravi jedna priča, brate, ko je tu odigrao koji deo posla da bi se oni tu doveli. Znači oni su se tu doveli namenski. Nisu oni stvarno kao gladni bili pa kao došli tu tabanima, kao šetali dotle kao. Sigurno je bio problem u njihovoj zemlji. Rekao mi je ovaj dečko, mislim, on je došao još pre 6 godina da dočekuje ljude, da ih šalje dalje, da im daje naređenja, ovo ono, i mislim, vidi se kada vidiš lika... Ajde pričaj, šta ti priča, evo pričaj, ja ne znam, evo ti pričaj. Pa više je bio u fazonu kao pričat ću ti kao kad se vidimo, ja sam ga pitao da li je ovo rat protiv belih ljudi, šta se ovde dešava, on je bio u fazonu kao nije protiv belih ljudi baš, ali kao ima i toga, ali kao, dosta nije hteo na Instagramu, mislim da mi piše, pošto trenutno nije u Beogradu, nego su ga negde skockali, pa dok pobegne, otkud znam ni kako im to rade. Ali ovde, na primjer, na svakom Western Unionu, ovde u centru BG-a, ti stoje u redu 2-3 migranta, da ima Western Union, 2-3 migranta čekaju da skinu lovu. Neko im tu lovu šalje svakako, to je... Pa to je određeno tim kriptovalutama, znači to je taj Soros platio kriptovalutama sve i to se sad tako radi, znači oni dovode migrante namenski, mi to se razumemo već o čemu se radi, ali problem je zato što oni nama bukvalno kupuju neku atomsku bombu, razumeš, što će jedan u trenutku da eksplodira, svi ti imigranti i to. To je jedna vrsta. Ne smatram da će ovaj rat da se odvija tim nekim naoružanjem velikim. U stvari, volao bih da se to ne desi, da to nikad ne ide tim putem, razumeš? Mislim, šta sad imate nuklearke, brate, 3 puta da zbrišete zemlju, šta sad, ne znam šta, sad će poginemo svi, šta sad, ne razumemo o čemu se radi. Znači, zašto čovečanstvo mora da ide tim putem, samo se ulaže pare u neke vojske, brate, da su te pare uložili da obrazuju narod malo, razumeš, evo sad ovde primer. Evo ti klasičan primer ovde. Gde je greška bila? Eto, ja sam oženjen, moja žena je Latino, je li tako? Znači ona je ovde došla kad imala 2-3 godine i došla iz Meksika, iz nekog grada koji zove Querétaro. I sad oni su tu došli i tu su sad radili, znaš, taj otac njen, pošteno su sve radili, što su sve zaradili, sve su pošteno zaradili. Taj njen otac je veoma veliki radnik, zaradio je to što je radio, sve je dao svojoj porodici i on je najviše želeo da njegova deca budu obrazovana. Ima jednu ćerku, prvu stariju ćerku koju je
on napravio, razumeš, on je njima pomogao da ona završi taj Northwestern University u Evanston, to je u Chicago, kao, to je, brate, top 5 univerziteta, brate, u Americi. Razumeš što ću ti kažem? Znači, a to košta $100,000, brate. Moja žena je morala kredit da podigne, brate, za to. Ali sva sreća te je bila dobar student, pa nije morala mnogo da plaća, razumeš? Ali hoću da kažem, znači oni su završili sad, znači to košta, to obrazovanje, to je prevara bila. Znači oni su obrazovali ovde mladu decu Amerikance kao vi ćete biti kao neki biznismeni, menadžeri, ovo ono, svi bre neki menadžeri, brate, niko ništa da radi, a ti menadžeri najmanje pare imaju. Znači oni su sopstvenu decu navukli da idu po tim fakultetima, da troše dragoceno vreme, umesto da se obrazuju kako svet funkcioniše, kako biznis funkcioniše, znači završe neki kao fakultet o nekom kao menadžmentu, košta $100,000, a ne zna kako firmu da otvori. Tome se radi, brate. Znači, govoriš, učite decu po fakultetima o nekim kao svetskim ekonomijama, gde može čovjek da zaradi leba od toga. Tome se radi, brate. Te sve škole što oni sad kao idemo u školu, ali niko ne uči decu budućnost. Koliko ti u Srbiji imaš, brate, odeljenja danas koji znamo da su umrli, znamo da više nikad neće biti. Znači, znamo da su neki, kako se to kod nas kaže, kao neka odeljenja, neki smerovi, odavno zastareli. Deca i dalje idu u školu. Zar to nije trošenje vremena? Onaj koji vidi budućnost. Škola je, vrate, najveća glupost koja postoji. Ti dete šalješ 4 godine u srednju školu da uči o nekom kao zanatu, nečemu što je prevaziđeno. Mi o tim stvarima govorimo. I onda on troši vreme, a ta tehnologija još više napreduje. Ono, dok on završi, to je već ono... Pa naravno, da. Ništa novo. Škola, vrate, obrazovni sistem je napravljen da zaglupi ljudi, a ne da ih nauči nešto i to je ono tačka, brate, amin, nema šta, brate. I tako ti kažem, znači, da sam da ti kažem ovo, da je to taj problem, jer neko ranije nije razumeo kuda će svet da ode i nije pravio prave korake. Sad smo mi vadimo kestenje iz vatre, ovo sad što ja i ti radimo. Pazi, naši roditelji su krivi i jesu krivi što smo mi ovde, ali mi ćemo biti krivi ako naša deca budu ovde za 25 godina ili negde još gore. Ne ovde, nego u nekakvom, razumeš? Mislim, ko zna u kakvom svetu. Oni tebi mogu da pričaju da ta tehnologija što oni sad daju, da to genetski modifikovane ljudi kao, zato što će biti loše vreme sad, kao ti treba da uzmeš tu genetski modifikovano, da ti ne bude hladno, jer će biti kao mnogo hladno kao. Zato Bill Gates priča kao vremenske promene kao. Znači, šta su oni radili semenu, recimo žita? Oni su to seme žita naučili da može da preživi u ekstremnim uslovima. Znači, da li će oni to narodu da kažu, da li oni to narodu pričaju kao ti ćeš moći, evo mi ćemo genetski da te modifikujemo i ti ćeš moći da preživiš u nekim ekstremnim uslovima. Mislim, razmislite malo šta su već radili i šta rade. Razumeš? Jer šta sam teo da ti kažem, isto za to seme interesantno. Ti sad kad kupiš seme od Monsanta, brate, recimo, i posadiš ga u zemlju i ti ga sadiš recimo 5 godina, to seme ispušta neke toksine, to zemljište, i kad ne bi hteo više njihovo seme da sadiš, ne bi mogo da doneseš neko treće seme da zasadiš, jer je to seme što si sadio od Monsanta već zakiselilo tvoju zemlju, jer samo to seme može da živi u toj kiselosti. I sad tvoje zemljište
Znači, 5 beskorisno. godina sad ne možeš da, razumeš? Znači, već je ono malo zatrovano da ako posadiš neko drugo seme neće da rodi. Znači, to je filozofija što oni nama rade. Treba neki pametan čovjek da izađe, da objasni narodu o čemu se radi. Jer će takav haos da bude. Znači, Vidjet ćemo. mi govorimo ovde da li čovjek može da razume šta će biti sa ovim genetski modifikovanim vakcinama kroz 100 godina. Najlakše je da kažeš sad baš me briga. Ja živim sad, ja ću umrem sad i to. Ali tvoji preci, neko od tvojih predaka je stao na Kosovo polje. Neki car prvi poginuo. Car Lazar je poginuo kog dana, brate? Znači, negde oko 16. juna, brate. Znači, kad je krenula bitka 15. juna, on je 16. juna ili 17. 18. nije važno, u tim danima je, čim je bitka krenula, poginuo. Prvi. Zašto, bre? Jer je video neko vreme, znači, on je rekao, ja ću da dam žrtvu, ali moj narod da se sačuva. I sačuvali smo, bili smo 500 godina pod Turcima, ali smo opet nekako dobili našu zemlju sad. I sad opet je dajemo u ruke nekakvog izdajnika. Ne znamo ni ko je, ne znamo da li je Albanac, da li je Srbin. Znači, ne zna se ništa o njemu, samo se zna da je sa 18 godina došao da bude neki političar. Druže bre, ko tebi dao da budeš političar sa 18 godina bre? Nikad posao u životu nisi imao. Danas si neki direktor bre. Sram te bilo bre. Razumeš, brate, o tim stvarima ja govorim, brate. Tebro, lako je, slažem se u potpunosti, ali znaš šta, daju ti da se školuješ, pa ti daju da plaćaš račune, pa ono, pa moraš da nađeš posao i u svom tom ludilu gde ti nemaš vremena ni da razmišljaš, što kaže Ćetko, zašto sunce sija, nemaš ti vremena da razmišljaš zašto sunce sija, ti se baviš nekim bitnim stvarima, ali zapravo površnim. Doveli su nam Acu da nam sve zamrsi pamet sad. Pa da nas vakciniše po 4 puta godišnje, ko što rekao. Narode, hoćete se vakcinišite 4 puta godišnje, rekao vam Aca pre neki dan. I da nosite maske, jebem vas usta. Evo. Genetski modifikovanim vakcinama, ajde bre. Ja masku u Srbiji nisam ti stavio, brate, ni kad sam išao u poštu, ni kad sam išao u bilo koji supermarket, u tome ni ne, nego u državne ustanove. U Palati Pravde je nisam nosio, iako me smarao ovaj pandur na ulazu, aj moraš, ja sam stavio pa sam skinuo, čim sam ga zaobišao. I u opštini, i u banci, i bilo gde, brate, ja ne nosim masku. Oni meni kažu, kao mora maske, kažem, hoću, nije problem, čim u zakonu uvedu, ja ću nosim. I oni kao, pa kao u zakonu je ovo, rekao, nije opušteno, nije još u zakonu, ali kad bude ja ću da nosim. I ćao, oni ti iskuliraju. Ali ne razumem ljudi koji se plaše tebe, ne razumem ženu. Znaš šta je opasno? Ja stojim na kasi. Znaš šta je opasno? Sad, ovo je opasno, molim te, zaboravit ću ovo da ti kažem. Ajde. Opasna je jedna stvar. Pazi sad. Ti sad možeš da odeš da izvadiš potvrdu, ja mislim, na osnovu religijske, kao svog verovanja, opredeljenja da ne želiš da primiš vakcinu jer kao ti veruješ u Boga kao. Oni kažu ok, oni će ti daju sad tu potvrdu. Ali, ako naš patrijarh izađe i kaže vakcina je ok, primite vakcinu, onda će oni da kažu, a u koju ti beše onu veroispovest veruješ? A ti kažeš, pa ja sam pravoslavan. Pa tvoj lider je rekao da treba da se prime vakcine. Tako da taj tvoj papir više ne važi. Ne možeš više da tražiš ljudska prava na osnovu religijskog opredeljenja. Tako je. Jer živiš u državi gde je vlasnik države se ne slaže sa tobom. Tačno, znači patrijarh tvoje crkve je rekao da treba da se primi vakcina, znači on je poglavar tvoje crkve i tvoje veroispovesti, znači ne važi. Znaš šta piše u Bibliji? Da će posle svog ovog haosa koji sledi biti 7 godina haosa i onda će doći sat vremena kada će
Bog dozvoliti da svi ti satanisti nas pokose. U samo 1 sat na celom svetu će oni nas da jure, ovi što su se vakcinisali, što nose maske, oni će da nas jure, da nas pobiju i sve će da nas pobiju kroz sat vremena ko preživi tih 7 godina, a onda će Bog njih da počisti, jel te, kad oni počiste nas. Pa to je sad duboka filozofija, kako će to da se odvije, to treba veoma neko inteligentan da sedne i da razmisli, da pročita sve knjige, pa da razmisli o tome kako će to da se desi, jer je u nekim knjigama to pisano. Sad to sve ide treba ka tome. čovjek razume. Razumem, ali sve ide ka tome, da će se baš to desiti, da će sada par godina da bude, tu ne znamo da li ćemo levo ili desno i onda će da nas iseku, brate. Mislim, nemam problem da poginem i stvarno nemam problem sa smrću, ali, brate, ne znam da li su ljudi spremni na to, da ih neko proganja, da ih vakciniše, da ne znam, mislim... Ali zato ti kažem, to je jedna opasna stvar čime se oni bave. Znači, možda oni mogu samo i dalje da promovišu taj virus. Zamisli sad kao, mi sad kao pričamo protiv vakcina, a sad kao za par meseci kao bude neki drugi soj virusa koji će da kosi mrtve, samo će mrtvi da budu od tog virusa. I kao, jedino će rešenje da bude vakcina. I onda ćemo mi da budemo krivi zato što smo kao gurali narod što nije teo da primi vakcine. Ma kogod hoće neka ide da primi vakcinu, bre. Ali ja samo kažem, jel se vi pitate šta će to da donese za 100 godina, ta genetska modifikacija, vašu decu, vaše unuke? Ko je taj ko ima pravo u sebe da, razumeš, unese nešto što će da promeni čitavu istoriju ljudskog roda? A nije objašnjeno. Ko je taj što forsira te viruse, bre? Taj što forsira te viruse, taj je dao odgovor, vakcina. A pazi ovo, znači, šta oni gledaju jadni? Televizija, ista televizija na kojoj se prikazuje Zadruga, znači najdebilniji show ikad, na kome se prikazuje DNK, znači to je emisija gde oni kao bukvalno cigane, jadne Rome, brate, koji nemaju zašto paziti, koji idu i sprdaju ih na javnoj televiziji. I to je ono kao brak na neviđeno. Znači, to je televizija gde se čovek maksimalno ponižava. Znači, ona voditeljka cilj je da ponizi bilo kog učesnika što više. I na istoj toj televiziji im pričaju brojke, im pričaju statistike. To je za taj narod, brate, realnost. Ta Zadruga, taj DNK, ti parovi, i te vesti koji idu u sklopu sa svim tim, to je, brate, njihov život. I mi smo kreteni, brate, mi smo kreteni. Meni piše devojka na Instagramu, ja objavljujem svoje storije kako su i vakcine loše i država loše i devojka mi koja je završila medicinu kao ajde, kao Dragane, kao 10 godina ja čitam knjige i studiram medicinu da bi ti izjavljivao ovakve gluposti, kao ti si dostavljač hrane, znaš, bio sam pre 7 godina, ali nebitno, ponosan, boli me uvo. Ma, brate, pošteno si radio, brate, razumeš? Koliko je teško, brate, da se sad organizuju, brate, 5 ljudi da počnu da rade neke nepoštene stvari i da samo, razumeš, inteligentnom čoveku to nije teško da krene da se bavi nekim stvarima kojim ne bi trebalo. Ali ne radi se ovde o tome, čovjek treba da razazna u kojim putem želi da ide. Da li želi da sabira sebi blaga na nebu, na nebu ili na zemlji. Ja zato kažem, znači, ona meni krene da Kenja... Došlo je vreme kad ne može... Izvoli, izvini. Slušam. Završi šta ste rekao. Ona meni krenula da Kenja kako će neko možda da poveruje u moj story i da se zbog toga, zbog mene slučajno možda ne vakciniše i kao mogu da napravim problem ja generalno tako. Rekao, mislim, ono, dobro, mi smo debili, mi smo teoretičari zavere i razumeš. To će sigurno da bude, evo, kad bude bilo to da sam ja loš što sam pričao protiv vakcine, samo gledajte ovaj video opet. Samo pogledajte, ja znam da će to tako da bude. Ja znam da će da me provlače da sam ja sad kao, da smo mi sad tu svi kao gurali ljude protiv ovoga, onoga, sad kao ljudi u miru. Ali ja ću da ti kažem javno samo,
samo ovi što budu umirali od tog novog soja, pitajte da li ste primili vakcinu ili niste. Samo je to pitanje. Znači, pitajte ljude koji sad kao od nekog novog soja budu umirali, da li su oni primili vakcinu ili nisu. Znači, to treba da se razazna. Hoću da kažem, sine, manipulišu nas na neko vreme, na brzinu nas zamajavaju. Razumeš, znači, sad kao brzo došao virus, kao brzo primi vakcine, pa sad kao brzo novi virus, novi soj, pa kao brzo primi još više vakcine. Sve bi to moglo da pije vodu. Sve bi to moglo da pije vodu da nije bilo ljudi prethodnih 10 godina. A niko ne zna. Znači, ko hoće da primi vakcinu, nije na meni to da ja kažem nekom. Razumeš? Znači, kogod želi da primi vakcinu, nije na meni da mu kažem da li on to treba da uradi ili ne. Na meni je da se kaže, jel vi znate šta je u toj vakcini? Da li svaki taj čovek razume šta se nalazi u toj vakcini, bre? Da li on, neka nam oni, možda ja ništa ne znam, neka nam oni objasne do tančina, bato, i kakve će to posledice da ima za 100 i 200 godina. Oni misle da oni vode narod kad budu ih genetski izmodifikovali. Tome se radi. Da li će neko da ima patent na to? Da li će neko sutra, ne daj Bože, da kaže da sad ti ljudi, sad je on tebi dao tu vakcinu, sad si ti kao preživeo sva ta nedaća. Sve te nedaće si ti preživeo, da nisi primio vakcinu kao ti bi umro kao sad. Sad ti meni, kao sad kao ti meni, kao ti si moj posed sad kao. Jer tvoj DNK više nije tvoj, on je sad izmenjen. O tome se radi. Ja pričam o tim stvarima jer su to već napravili u semenu. To je već se desilo. To je sve razrađeno odavno. Seme Božije koje Bog dao je sad nečija intelektualna svojina. Će biti nečija intelektualna svojina ti ljudi koji budu primali te vakcine genetski modifikovane. Znači, messenger RNK će menjati DNK. To je nekakva vrsta promene DNK. Znači, genetski modifikuju DNK. Zašto narod ne razmišlja u tom pravcu? Pa da kaže, ok, želimo objašnjenje bre za sve do tančina bre. A ne sad kao hapse ko priča o vakcini. Nije Vučić donao zakon da se kao, da se ne priča protiv vakcine, nego da se ne priča uopšte šta je u vakcini, šta je vakcina. O tome se radi. Ba sastav vakcine je kao tajna državna ili šta god. Kakva bre državna tajna instaliraš bre u sve ljude bre, koje tajne? Znači ja treba da primim tvoju tajnu. Wow, šta li si ti tajnovito smislio za mene? Ljubičice stavili. To je stavili. pitanje. To, brate moj, ma ne verujem bre, viš kakav je ovaj bre sine, samo se ponaša kao neki kriminalac, mafijaš bre. On se tako ponaša prema svom narodu. On se svom narodu ne obraća sa milošću, da je lepo sa njim. Kad ga vidiš bre sine, ko da si video nekog bre, razumeš bre, nekog bre, razumeš? Nije ti dobro kad staviš pored njega bre. Si video nekog da se nasmeje ko stoji pored njega, da mu lepo. No ni ljudi koji su blizu njega, brate, ne osjećaju se lepo bre. Kakav si ti čovek bre, majstore? Razumeš bre, kakav si ti čovek bre? Pored mene ljudi se šale, brate, mi se smejemo, družimo se, razumeš brate? A pored tebe se sve neka tajna, nešto ono, sve nešto kriju, nešto, sve čuti, nemoj da kažeš ništa, će te prebije neki Vučićev, kao ovo ono, kao. Jebi mi mater. Piraš bre. Brate, ma mi smo bre i dalje narod slobodan. Mi smo slobodarski narod, to on nije ukapirao. Razumeš? Neke nove generacije će doći da razumeju šta je on to radio, a šta nije radio. O tome se radi. Znači, druže, njemu je već rečeno iz Evropske unije da mnogo vakciniše narod. E sad, on svi će pocrkamo na brzinu, brate, ima da shvate ljudi da je prevara, brate, koliko nas je iz vakcine. Da.
kao on kaže kao, meni su kao rekli kao da ja kao mnogo vakcinišem ljude kao to je kao pozitivno kao vi nemate vakcinu, a ja imam kao. A možda u svetu još nije ni objašnjeno šta je ta vakcina. Vidiš da već napadaju Bill Gatesa. Bill Gates rekao pre 2 dana, nemojte slučajno kao, ne slažem se sa tim kao da se da šta je u toj vakcini kao. To je kao intelektualna svojina. A ovi traže kao, eto ako je sad kao pandemija kao i ti hoćeš da vakcinišeš ceo svet, evo ti sad, pošto niko ne naplaćuje te vakcine, sad ti kad odeš da primiš vakcinu, ti neko uzeo pare? Nije. Znači neko je to platio. Znači vi želite dobro narodu, dajte sad te vakcine da mi to ispitamo šta je to unutra, da mi napravimo isto to što ti praviš, da pomažemo ljudima, aj sad ti to daj. A on je rekao, ne treba to da se da. Znači to treba da ostane tajnost. Idemo braćala, to će biti veliko pitanje, šta je to unutra. Na šta mi imamo prednost? Zato oni prave kao video snimak sad kao Bill Gates, kao villain, kao ne kao zločinac, ne kao bad guy, kao loš kao, on je negativac kao. Zato što ne da kao svetu, kao tu kao taj deo kao šta se nalazi u toj vakcini, ne da formulu kao. Pa ne da zato što bi neko saznao šta je unutra. 9 metala različitih ono. Pa to ti kažem, znači kaže se da u DNK se nalaze neke čestice, neki atomi metala koji su antene. Zamisliti on, brate, u tu vakcinu trpa neke teške metale, brate. Znači te čestice metala u DNK su zadužene za, to je antena koja konstantno komunicira sa Bogom. Zamisliti on stavlja neke teške metale u tu, brate, vakcinu, sine, on ti samo, brate, te atome metala, te tvoje antene, on je samo, brate, radijacija, brate. Znači, ja ne znam da li ti povezuješ, da li ti povezuješ 5G i vakcine? Kako da ne, brate, pa razumeš o čemu te radim, sve to jedna tehnologija radi, zato sam ja rekao, ko bude sve više primili vakcina, nećeš moći iz bloka da izađeš svog. Pa to, ima da te peče, brate, ima da te peče celo telo ako se odalješ 50 metara, razumiješ? Pa dobro, ne znamo mi šta će da bude konkretno, kakav će efekat da bude, ali ja smatram da je ta vakcina nekakva vrsta kontrole ljudi. Je li je to istina ili ne? Da li će narod u budućnosti moći da se kontroliše zbog te vakcine ili ne? Takve odgovore tražimo na demokratski način. Naučno je moguće i prosto. Povezivanjem 5G antena i baš tih metala u telu, naučno prosto, a da li će da rade, ne znam. Hoće. Druže, znaš da će ovo da bude mnogo veliko što ja i ti pričamo sad. Sad algoritmi nas sve nas kao seku da se ne čuje što ovo kažemo. Ali u jednom trenutku će da bude da svi ti što su pričali o toj vakcini, to bude veliko, da se pusti kao ta sloboda kao. Vidjet ćemo. Jebo im pas mater svima. Nama ostaje, brate, da se skupimo, da, brate, makar poginemo ono herojski kao naši preci, a neko buljaši ovi da se im kuće čeka da mi dođu na vrata. Zamisli da neko priča tvoje ime, brate, 1000 godina, brate. Razumeš, brate? Znači, i o caru Lazaru, koliko već 600-700 godina se priča, brate. Znači, 600 pa ušlo u 700. Znači, ušlo u 7. vek se priča o njegovom herojstvu. A on je poginuo koliko trebalo da ga neko probode mačem i da pogine. Ma tebra, da pričaju svi i da smo buljaši. Minut 2 dok nije umro, dok mu odsekli glavu, brate. Razumeš? Znači, minut 2 dok mu odsekli glavu, trajalo ta njegova smrt. A 700 godina se priča o njegovom imenu. Brate, tako je on i dalje živ. Ali to se desilo zbog toga što on nije išao na to da oni pričaju o njemu. On je išao na to svim srcem, brate. I zato se priča. Tačno, brate. Znači, bio je hrabar kad su oni rekli da zaćute. Kad ova sa crvenom kosom sad ćuti. Mi pričamo sad. Tako je, ćuti, treba da ćutiš, bre. Nije lako ljudima, brate. Siguran sam da nije lako ljudima kad im zaprete, brate, i za porodicu, i za... Znaš, oni su prljavi igrači. Naravno da nije lako, ali ja zato kažem. Znači, kako je to baš se desilo da ta gospođa
priča o vakcinama već zadnjih 3-4 godine To je kao da njena je borba, znala vakcine su njena borba bila. Ali jeste, a iz Vuka Draškovića iz tog soja izašla. A znamo da Vuk Drašković izdao već jednom. To je ta škola, brate. Pa mene ne zanimaju. Kako je moguće? Političari svi. Me ovo sad. Ajde, Zato izvoli. ti kažem, ovo je poenta priče. Znači, kako je budućnost toga? Hteo sam da kažem ja. Znači, kako je moguće da ti sad pričaš o tim vakcinama, to je sad toliko veliko. Znači, ja sam bio tu pre 5 godina isto, vrate. Kad su se te vakcine pravile, vrate. Kad je neko sklapao tu tehnologiju. Pa sam samo čutao i slušao, vrate. A ti kao sad, ti si pričala o vakcinama pre 5 godina, kao da si znala da će u jednom trenutku u svetu vakcine biti mnogo važna stvar, kao ti si znala, kao. Ne, brate, nego to se radi, brate. To sve ovi youtuberi, to su sve agenti provokatori, da u jednom trenutku zaćute. Znači, njoj je rečeno, zaćuti, bre. Evo, neka izađe i neka kaže nešto loše o vakcinama. A ja ti kažem, ako ne smeš, nije problem, bre, promeni temu, samo se bavi politikom. Ajde, idi, bavi se politikom sad. Ajde, idi, bavi se politikom i nemoj više da pričaš o tome, nije problem. Ali pusti nekog drugog, skloni se u stranu, bre. Ne, nego mi je žao što je stigla dotle, razumeš, mnogo ljudi je već podržalo i stigla je u borbi svojoj donekle. Svaka čast, hvala je za to, hvala ti do neba za to što si probudila toke ljude, ali skloni se u stranu, sad ti više o tome ti je rečeno da ne smeš da pričaš, evo ja ću da preuzmem tvoj krst i ja ću da poginem umesto tebe, evo ja ću da pričam o vakcinama, eto. Razumem, ali nije mi jasno kako su, na primjer, nju, ona mi je delovala isto kao srčana žena, razumeš? I čudno mi je da su je tako preobratili, ako nije od početka njihov čovek. Slušaj, druže, ona je otišla taj kao u zatvor, da je uhapšena. Ona nije, mislim, ona je otišla da obavi secure. Znači, ona je otišla unutra da obavi razgovor sa nekim. Za posao. Koliko je bila ona u zatvoru dugo? Ne znam. Ne znaš. Znači, mora budeš tu, jer neko treba da sleti sad pa da ti da neke druge ingerencije. Znači, mora budeš tu, brate, da se obavi neki razgovor sat vremena. Znači, ti kad si uhapšen, znači, to znači da ideš na neki razgovor sa nekim. Znači, hoću da ti kažem, to je najlakši način kako tajni agenti komuniciraju. Kao uhapšen sam, a od tad kad si bio uhapšen, tad si secure, kao niko te ne sluša, razumeš? Znači tad si u nekoj ćeliji, niko te ne sluša, nema nikakvi telefoni tu, ovo, ono, možda obaviš razgovor unutra veoma bezbedno sa bilo kim, brate. O tome se radi, brate. Imam ja ideju, brate, da skupimo 200 lavova, znači ne treba nam 10.000 ljudi, nego 200 lavova, da se skupimo vi, brate, u Beogradu, bilo gde. Ali najvažnije je da mi ništa fizički ne radimo. Ništa? Mi sad ratujemo, mislim, ne ratujemo, nego mi se sad inteligentno nadmudrujemo sa njima. Ja sam hteo da ti kažem ovu stvar sad. Mi ne treba ništa fizički nikom da pretimo. Nikom ništa ne želimo, nažao. Isus Hristos rekao, nemoj nikog da ubijete. Rekao, brate, zato mi smo ovde rekli, ko god hoće da prima vakcine, ličan izbor, Bog čoveku dao slobodnu volju. Mi smo ovde samo da govorimo o onim stvarima o kojima mi mislimo. I imamo pravo po demokratskoj formi. Sad, mi treba sad da se skupimo, što ti kažeš nas 200, ali mi ćemo, brate, da radimo neke druge stvari. Znači, mi ćemo sad da otvaramo nove YouTube kanale, mi ćemo da pozivamo ljude koji nisu popularni da se čuju u medijima kojima ljudi ni na... Evo, sad ćeš polako da vidiš da nekim ljudima koji su bili na YouTube-u nešto su rekli, više je zatvoren prostor. Znači, neće imati pravo ni na YouTube više da govore. Jer sad i taj YouTube, ti ljudi što imaju po 100.000 subscribera, ni tu više neće moći da se čuje istina, jer je i tu cenzura upravo zagazila. Ja imam, brate, ideju, neću da iznesem celu ideju, ali bukvalno imam ideju da poljuljamo. Bukvalno samo da poljuljamo, da se čuje, brate.
nas 50, nas 100, lagano. Samo da se poljulja malo, da se čuje, neko se ovde buni, brate. Ne da mi nekoga prebijemo i kidnapujemo i vezujemo i da se bijemo. Niko ne na inteligenciju, brate, samo mi treba da se nađemo nas 100, 50, 100. Slušaj, znaš šta treba da uradimo? Znaš šta bi mogli da uradimo? Pazi, evo, inteligentno. Sledeći put kad oni budu ubacili quarantine, kao da se zatvaraju ljudi, kao, razumeš? Mi samo treba jedno da odradimo. Zamisli kad bi sad narod se organizovao i oni kažu ne smete da idete kao od petka do ponedeljka kao zatvoreni ste. A mi kažemo onim ljudima koji mogu da izdrže to finansijski, neka ostanu zatvoreni do sledećeg petka. Znači niko ne ide na posao, brate. Kad bi se mi skupili to u jednom trenutku da uradimo, znači samo kažemo nema problema, zatvarate nas, sad ćemo mi da se zatvorimo. Štrajk. Brate. Znači sad mi nećemo da idemo na vaše poslove, da radimo stvari koje vama treba, jer njima ljudi i dalje treba da se naprave te kineske fabrike za te vakcine, to i dalje treba da se pravi, razumeš? Znači sad kad bi mi samo to bojkotovali, razumeš? Znači, hoćemo da znamo šta je u kineske vakcine od A do Š, brate. U sve vakcine. Pa sve su iste, brate, ja mislim. Samo se drugačije zovu, brate. Kažu sve su iste. Ne, brate, ne, bre, hoćemo, bre, da znamo hemijski sastav, bre. Dobro. Sve hoćemo da znamo. Hoćemo znači, mi mnogo toga, znamo, brate, ali ne može. Dobro. Hoćemo da znamo šta je to što naš narod stavlja u sebe, jer je telo tvoje hram Božji. Razumeš, mi hoćemo da znamo šta mi to stavljamo u hram Božji. Boli me baš uvo za tvoju intelektualnu svojinu. Ja hoću da znam šta je to što se stavlja u Srbina. Srbine, šta je to što se stavlja u tebe? Mora pitaš, bre. To je važnije nego sva njihova intelektualna svojina. Baš me briga i za njihovu formulu. Neka oni nama kažu, objasne šta je to što oni nama daju, bre. Kako će to da se odnosi za 100 godina? Mi to hoćemo da vidimo, bre. Šalabajzeri. Još ćemo se ćerati. Znači da neko objasni i tom jevrejskom narodu kakva će ta genetska modifikacija. Znači ako su oni dali jednog Mojseja, ako su dali Isusa Hrista, oni sad kažu da oni čekaju nekog njihovog novog, pa će taj vaš novi da bude genetski modifikovan. O tome se radi, brate moji. Znači, ovo nije šala što nam rade. Uopšte, ne šalimo se. Znači, ima nekakvi virusi i nekakve vakcine koje genetski modifikuju ljude. Šta to radite sa ovim svetom? Ko to radi? Takve odgovore tražimo, bre. Znaš, nauka je pokazala, mikrobiologija i genetika, da svi muškarci na svetu vode poreklo od jedne osobe, sve žene na svetu vode poreklo od 3 različite žene. I to je naučno, mislim, dokazano. Ko bi to moglo biti? Pa dobro, hoću da kažem. Ne, moraju ljudi da se probude, brate. Po Bibliji je navodno Adam i Eva, razumeš? Znači, ako je ovo demokratska zemlja, razumeš? Znači, evo ti ovdje primjer u Americi. Na njihovom dolaru, na dolaru piše In God we trust. Znači, ako in God we trust, znači, ako u Boga verujete, onda je po Bogu da je čovjek nastao od jednog muža i jedne žene, znači od Adama i Eve, brate. Ali znači, to znači da su svi ljudi na ovom svetu nekakva moja braća. Tako je. I crnci i Kinezi. Ja ljudima pokušavam da objasnim. Ja se ovdje borim za ljudska prava, bre. Ja ljudima pokušavam da objasnim boja, crno, belo, žuto, to je sve pigment. I bukvalno je tolika glupost što su neki belci, a neki crnci, to je samo pigment, brat. To je prelamanje svetlosti, frekvencije. Ja ne mogu ništa drugo, brate. A hoću da ti kažem, ali nema veze, ljudi bi, najdraže bi ljudi da traže koje su različitosti. Umesto da kaže, pa dobro, pa ovaj crn čovjek i on ima 2 ruke, ima 2 oka, ima 1 nos,
Ima jedna usta, ima Ali isto ne, zuba koji ja. ne, Wow, koliko sličnosti imamo! crnci Wow, pa mi imaju, smo baš isti! crnci imaju Znaš, mi smo... mišić jedan više, kao. Ma jeste, da, ne, nego koliko mi istih stvari imamo, brate. O tome treba se priča. Wow, pa mi smo baš slični. Razumeš bre, oni se sad pričaju kao da mi sad treba jedan protiv drugog da idemo. Vi šta se dešava ovde? Narod jedan sa drugim mora da sedne i da se razgovara. To su ljudska prava. Je tako, brate? Da, brate. Znači, Nego, nema, ti znači, kad sve kreneš što... da pričaš sa nekim o ovome, on te gleda kao retarda, ti znaš i sam, mislim, možda imaš društvo neko koje je normalno i priča, ali sa nekim kao ono na ulici ovo ono, ko da smo Pa mi ne retardi. može na ulici, ljudi nisu samo što ne probuđeni, pozove biće policiju da me pošalje u lazu, razumeš ono? Pa, mislim, razumeš, oni će tek da počnu da pričaju o ovim stvarima koje mi pričamo. Znači, mi smo sad pioniri toga, brate. Razumeš? Znači, naša imena će tek da se pominju, brate. Ne treba nam se pomenju imena, samo deca slobodno da nam budu, brate, to je... Tačno tako, zato i ja kažem, zato i ono što ti ja kažem, mene ne interesuje sad da li ovo ima 1000 pregleda, 2000, 3, 5, ovo ono, ali jedan dan će neko da posluša šta smo pričali, pa kad se to desi, kad to ode tim putem, onda će da počne da preslišavaju po 20 puta šta sam rekao, šta smo mi pričali, ali nisam ja tu da likujem, da kažem, evo rekao sam vam, baš sam vam rekao, nego ljudi bre, znači dajte malo da se probudimo, da imamo konstruktivan razgovor. Ne tražimo mi ovde da sad nas neko, razumeš, razapinje na krst zato što su kao pogrešno razumeli šta smo hteli da kažemo. Nego mi smo ovde da se razgovaramo o stvarima koje su veoma važne. Važno je da je ta vakcina nekakva vrsta genetske modifikacije. Hoću objašnjenje za 100 godina. Znaš, brate, hoću da sad vi radite što ste pravili te vakcine, da objasnite celom svetu gde će to da odvede narod za 100 godina. Pošto vi pričate da vi vidite nešto 100 godina. Ja mislim da će to da nas pokosi mnogo brže od 100 godina. Hoću da nam pričate kako ćemo da živimo dugo i velelepno što ste nas vi genetski modifikovali. To će da pričate. Ali kad budu narod umirao, samo pitaš koliko si primio vakcina, broj me interesuje. Znači, znaš, brate? A šta misliš, znači, pitaš korona... kad onaj umro... Jel korona glavno oružje ili je ovo... Što kaže jedan pametan čovjek, to je samo uvertira. Šta ti misliš koliko oni imaju otrova, brate, koji... kada prođe pored tebe ti umreš instant, ono, ako ga udahneš ili ne daj Bože, ovo korona je, brate, slab grip, ovo je, ja mislim da korone... Brate, oni se već na tom nekom, recimo, intelligent kao, sad ne bi bilo čudo, spremaju se za biološke ratove. Ja sad kao za 2 dana kao umrem od korone, kao umrem od korone, kao slučaj, kao umro sam od korone, a oni će nađu nešto kao, evo ga, ovaj sin mu bio u kontaktu sa ovim, pa onda ovo kao, pa onda kao umro od korone, kao. Kapiraš kao? Znači, oni se tim forama bave, brate. Znači, ako oni misle da ti mnogo pričaš, on samo, bato, dođe, uđe ti u kuću, brate, i on u pomoranđu samo, brate, ušprica nešto, brate. I ti to pojedeš sutra. Jedan dan će ga pojedeš, nema veze. Ako ga baciš, nema veze, on će dođe drugi dan da ti ponovo nešto u neko piće sipa. Da štrcne. To ti kažem, to nemačka tajna služba radi. Znači, nemačka tajna služba truje ljude. Recimo, hranom. Samo kao odeš negde kao u neki hotel, kao ovo ono, nešto kao da popiješ i bartender te Nemac kao. Mislim, ne znaš da je Nemac, nego neki kao bartender, kao ubaciti kao. I nećeš ti odmah da umreš, brate. Ja sam ovde u Beogradu sam pre 2 dana video oblake koji su bili normalni, odnosno skroz izdeformisani, nepravilni, kakav oblak treba da bude, ali to sam video pre 2 dana i nećam se kad sam zadnji put video. A svaki dan nebo je, znaš kako nam je, kao i u celom svetu, oblak, a oblak talasast onako. Ja ne znam šta je ljudima, brate, nije jasno. Brate, znaš šta nije jasno, brate, otkud ti talasi, ono, po nebu, brate. To je sve Vuk Drašković, brate, uradio, brate, to je sve Vuk Drašković uradio kad je dozvolio da preko srpskog neba preleću strani
avioni, da ne treba im nikakva dozvola za to. 2006. Znači, zahvali se, idite ljudi, zahvalite se Vuku Draškoviću. Ljubi ga, brat. Ljubite, brat, i ovo novo tvoje pulenstvo što sad kao praviš isto. Zamisli, brate. Javno da vam kažemo da ćemo sve da vas prcamo, brate. Sve vas koji vi nas prcate sada, sve ćemo mi vas da prcamo. Ma, brate, slušaj. Ne da vas prcamo, samo se sklonite. Samo da se sklone od nas, te, brate. Znači, čovjek treba da oprosti. To je najveća vrlina čovekova. Znači, čovjek mora da zna kako da oprosti. Svima sve, brate. Znači, ne idemo, nama ne bi voleo ja ništa ni tom Vučiću da se desi loše, brate. Želim mu svu sreću ovog sveta, bre. Ali majstore, bre, ti pito nekog, bre, da će ove vakcine, brate, kuda će to da odvede naš narod? U budućnosti. Ne sad samo kao, evo, virus, kao da preživimo kao 2 dana, kao. Pošto će neki novi varijanti da dolaze, pa te vakcine što ste primali, to kao, jer oni tebi već pričaju da te vakcine što si primio, neće da te brane od novih varijanti virusa što dolaze. A genetski si modifikovao ljude jedan put već. A neće ga odbrani od virusa. Znači, to nije lek za virus. Toliko znamo. A genetski modifikuješ narod. Objasni sad, ajde. Kao da smo teletabisi, brate, a ne ljudi. Jebi ga. Pa tako je, brate, znači, razumeš, znači, to je nepravda koja boli. Sad. Zato se ja iznerviram, zato mi dođe ja prebijem nekog od njih, zato što oni mi to stvaraju, ja nisam takav, ja se ne svađam nikad ni sa kim. Ne možemo nasiljem ništa da rešimo. Znam, ali oni bude to u ljudima, brate. Samo inteligentno radimo sad, brate. Ne, nego kažem ono, prcat ćemo vas u smislu te, bra, skinite nam se iz grbače, bre, pustite ljude da žive ljudski život, brate, Bogu ugodan, a ne maltret sa svih strana, brate. Sada da hoćeš da kupiš kuću negde tamo, da solarne panele staviš vodu, misliš da možeš? Misliš da će neko... Što, brate? Pa, mislim, ima ti dođu... Sada u Beogradu, to znam za solarne panele, ako imaš, moraš da plaćaš naknadu što koristiš solarne panele. To u Beogradu na Vračaru znam. Kao oni tebi ne plaćaju što ti Bog dao sunce. Pa, brate moj, pa bre, Aco Srbine, bre. Aco Srbine. Pa si ti normalan, bre. Razumeš, bre? Naplaćuješ, bre, narodu, bre, što mu Bog dao sunce, bre. Si ti lud, bre? A prodaješ D3 vitaminu, brate, nekim, brate, bočicama, kao. Pa to, zato što on zna kad budu primili vakcinu, on zna kad budu primili vakcinu, ima naglo da im opadaju neke stvari. Zato on kao da im da kao malo te vitamine da ne budu poumirali ti ljudi, kao. Da li je to pitanje što treba da se pita on? Što si, brate, ti dao? Ti si vakcinisao ljude, to je sad kao lek, tako? Šta će njima sad kao vitamini? Šta će njima kao vitamini? Ti si njima dao poslednju reč tehnologije, brate. Vitamini i 30 evra, brate, i može. I sve može. Daj vitamine i 30 evra i sve može. I vodi me deoči. Znači, sopstvene bake i deke, brate, si vakcinisao. Ok, nema probleme, to si ti, u to veruješ, ali aj sad, jel možda izađeš narodu da objasniš šta je u tim vakcinama, ajde, evo, Aco Srbine, a možda izađeš da objasniš nama šta je u tim vakcinama, aj molim te. Ljubi i tebe, brat. Ljubi te, braćala, ajde, ovo će da bude haos, brate. Rekli nam nešto. Ovo treba neko da iseče samo ovaj klip i da pusti samo ovaj klip. Sad ćemo mi da probijemo barijere te medijske na inteligentan način. Evo, meni se ugasila moja kamera, ali dobro, tvoja, to jest ova tvoja radi opušteno. Tu će da se čuje sve. Ok. Pa imao sam, a nisam imao još baterije. GoPro turn off. Dobro, ja bi, nebitno, možemo da nastavimo još minut. Dosta. Da, ja bih za kraj da kažem jednu stvar. Neka bude ovo za kraj, što sam rekao, to Srbiji, ne, to da bude za kraj. Ne znam kad mi je prestala kamera. Ne znam kad mi je prestala kamera. Ga sad.
A pazi, To bi bila senzacija, brate. To ja bi bih bila za kraj, senzacija. ja bih za kraj samo da pozovem narod da malo posluša doktora Tomislava Terzina, ako hoće malo naučno neka objašnjenja, da ostavit ću link dole od srpske dobre firme koja prodaje semenja razne starih sorta voća i povrća, ostavit ću taj link za ljude koji Što je imaju to gram, dobro, bravo kralju, bravo kralju. pa ko ima gram mozga neka kupi malo semenja bilo kog, i to su stare sorte, znači zdravije su, i prepustio bih tebi da Pa kažeš ako imaš za kraj bilo šta. Da, nešto su stare sorte, nego zato što ti kad kupiš isto od nekoga, neko će sutra moći tu firmu da kupi. Znači, kad sam je rekao, skupljajte seme od paradajza, od neke bake što prodaje na pijaci, što to 100 godina već, razumeš, Koristi stara isto, sorta. da. Tačno, znači na to niko nema patent. A sad ne znaš da li ti kupuješ od nekog organsko semenje i da na to neko ima nekakav patent, jer to od neke firme kupljeno. Da li će neko da kupi sutra tu firmu? Mislim, hoću da ti kažem, da, to što si ti lepo rekao, stare sorte kupujte. Hranjivije su mnogo, mislim. Eto, toliko od mene, ti ako imaš nešto za kraj, neku motivacionu jaku i da završavamo pa ćemo da pričamo, ja se nadam se da ti je prijao razgovor i da će ljudima da prija ono što čuju. Naravno. Braćo moja, nemam nikakvu korist od ovoga, niti mi treba bilo šta. Samo želim da ako možemo malo da probudimo ovaj narod i da kažemo da narod treba da postavlja drugačija pitanja, a ne da li je Branislav Lečić uradio ovo, da li je ovaj uradio ono. Ovo je mnogo važan moment gde trebamo nekakva drugačija pitanja da postavljamo. Eto. Živ bio Vaso, hvala ti na razgovoru i hrabro do kraja. Eto, tu smo da se borimo, da se udružujemo, narode prilazite, evo imate ovog mladog momka, on je svestran, znači dođite da razgovaramo, dođite da se skupimo, da razgovaramo, da pravimo, ako neko od ovih youtubera isto video nešto pa mu se dopada ova priča ili ima nešto da nas iskritikuje, napravit ćemo emisiju i sa njim, bre. Mi kritike prihvatamo. Ja dajem javnu prozivku za navijače, sve navijače, da su svi buljaši, nam oni najviše trebaju, a oni ne. Prva stvar, ja nikad nisam bio opredeljen da li sam zvezdaš ili partizanovac. Kažem to navijači. mi nikako nije, nema veze. Nikad mi to nije nekako ulivalo neko poverenje, jer sam ja pre svega ti partizanovac ili ti zvezdaš. Razumeš, ti si prvo valjda nekakav Srbin, pa si onda partizanovac. Jer onaj kad izašao i rekao kao ja sam prvo partizanovac, pa sam onda Srbin, kao mnogo sam jak, kao wow, kao svaka ti čast, brate, svaka ti čast. Narode moj, za ne smatram ja da tako prosečan partizanovac razmišlja. Razumeš? Znači, želim da kažem da navijači prvo treba da se okupe oko jedne stvari. Smo mi Srbi prvo ili nismo? Pa posle navijajte, bre, kad idu utakmice to. A danas ste vi nama najviše potrebni. Upravo tako. Ujedinimo oko ove stvari, pa će posle gledamo fudbal i da navijemo. Tako je. Mogli bi ti i ja da pričamo još 5 sati, Vaso. Ljubi tebe, brat, da si mi živ i zdrav i tvoja porodica i u kontaktu smo. Tako je, brate. Hvala ti, oprosti, neka mi oproste ljudi ako sam nešto pogrešno rekao ili tako, ako se neko našao uvređenim, molim te oprostite, nije mi to bila namera. Eto, pa da razgovaramo o ovim temama i u budućnosti. I da se takmičimo ko je veći domaćin, a ne veći buljaš. Tako je. Ajde, živ bio, brate, i svi gledaoci, pozdrav svima. Pozdrav.